Dobro večer, poštovani gledaoci televizije Fortuna K54 i dobrodošli u još jedno izdanje emisije rezervisano za. Moje ime je Nemanja Starović, a moj i vaš večerašnji gost, gospodin Žarko Mićin, narodni poslanik Srpske napredne stranke. Gospodine Mićin, dobroveče, dobrodošli u Sombor. Dobroveče, bolje vas našao. U emisiji rezervisano za mi se po pravilu bavimo najvažnijim, najaktuelnijim društvenim i političkim temama. Ono što je svakako uzburkalo i političku scenu, ali i kompletnu javnost u našoj državi, jesu zaključci glavnog odbora vaše Srpske napredne stranke koja je održana u nedelju u Zemunu. Možete li negde u najkraćem da nas upoznate sa zaključcima vašeg glavnog odbora, od kojih je svakako najvažniji to da ćemo evo za nekoliko meseci ići na vanredne parlamentarne izbore? Jeste. Dakle, predsednik stranke, gospodin Aleksandar Vučić, je doneo odluku o tome da se raspišu vanredni parlamentarni izbori, odnosno da u najskorije vreme raspišemo vanredne parlamentarne izbore, a da faktički već sada krenemo u izbornu kampanju. Ono što je glavni zaključak tog glavnog odbora je svakako da je apsolutno Aleksandar Vučić u ome jednoglasno podržan od svih 505 prisutnih članova glavnog odbora. Dakle, niko nije bio protiv, nije bilo uzdržan. Ne, apsolutno. I to mislim da upravo pokazuje snagu jedinstvo Srpske napredne stranke u ovome. Pitam vas, pošto se negde u medijima spekulisalo da postoje različita mišljenja unutar stranke, da nisu svi za takvu opciju, te spekulacije su demantovane onda? Apsolutno, apsolutno. Dakle, pokazala se apsolutna podrška politici Aleksandra Vučića i ovakvoj njegovoj odluci. I ono što mislim da je vrlo značajno reći je da među tih 505 članova glavnog odbora ima ljudi koji su i predsednici opštine. Dakle, nisu samo neko ko je direktno vezani za republičku vlast, nego su konkretno vezani za vlast u svojim opštinama i oni su apsolutno svi podržali republičke izbore, iako ih direktno u tom momentu ne dotiču, i time pokazali da, opet kažem, potpuno podržavaju politiku Aleksandra Vučića i da razmišljaju o tome da su ovakvi izbori za Srbiju zaista sada neophodni u ovom momentu kako bi se ove reforme koje vlada Republike Srbije počela da sprovodi, mogle sprovesti do kraja, kako bismo imali dovoljno vremena da utabamo, slobodno mogu da kažem, put Srbije ka Evropskoj uniji do 2020. godine. Čekaj, govorite o procesu pristupnih pregovora. Prva poglavlja su otvorena 14. decembra. Govori se o tome da bismo u toku ove 2016. godine mogli otvoriti čak možda i do 20 novih poglavlja. Vaš cilj Srpske napredne stranke i vlade Srbije koju vaša stranka predvodi jeste da mi završimo pristupni proces u 2019. Da li je to realistično? Pa mislim da jeste. Mislim da jeste zato što, kao što znamo, otvoreni su poglavlja 32 i 35. Ono što nam predstoji otvaranje poglavlja 23 i 24. To su dva najvažnije poglavlja. Vladavina prava, pravosuđe, borba protiv korupcije. Jeste, borba protiv korupcije i organizovanog kriminala. Mislim da smo tu zaista pokazali ozbiljan, da je i Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo pravde pokazalo tu zaista ozbiljan napredak u ovim poglavljama. I ono što je bitno je da su skrininzi faktički za većinu poglavlja završeni. Mislim da su čak apsolutno za sva poglavlja završeni skrininzi. To je neki pripremni proces preotvaranja. Jeste, jeste. U stvari to je proces upoređivanja zakonodavstva Europske unije sa našim zakonodavstvima, gde smo mi, kao što znate, u prošloj i pretprošloj godini donesli zaista veliki broj novih reformskih zakona koje smo uskladili sa zakonima Europske unije. Upravo zato kažem da će sada biti vrlo ubrzan proces otvaranja poglavlja i sasvim je realističan scenarij koji se spremi. I upravo zato nam je potreban ovaj dodatni mandat, znači do 2020. godine, kako bismo sproveli te reforme koje hoćemo sproveli. Govorimo o tim vanrednim izborima, oni će svakako biti održani istog dana kada budu bili i pokrajinski lokalni izbori. Da li se negde već zna koji bi datum mogao biti u pitanju? 24. april, 8. maj, imate li neke dodatne informacije? To sada ne bi iskreno da vam kažem da licitiram, ali realno je da bude, znači, između 20. i 22. aprila i, kako ste rekli, otprilike 8. maja, 10. maja, znači tu negde, znači taj neki period, ne bi sad zaista, mislim da će to na kraju... Nije toliko ni bitno. Tako je. Bitno je da će svi izbori, znači svi izbori će biti raspisani u istom danu, što je svakako će biti, odnosno govorimo, svi će biti održani u istom danu, izvinjam se, znači što svakako je dobro, zato što će se na taj način ostvariti uštede u budžetu, jer kada imamo isti dan sve izbore, znači tada imamo manje trošimo faktički iz budžeta. Isti birački odbor je sprovodan. Tako je, manje trošimo novca iz budžeta, što je svakako dobra vest za građane. Još jedna odluka glavnog odbora Srpske napredne stranke je bila interesantna javnosti prethodnih dana, to je odluka da se odloži izborna skupština, vanredna izborna skupština koja je trebala da bude održana 13. februara, ako se ne varam, sada ste odložili za 21. maj. Koji su razlozi za to odlaganje?
Apsolutno, znači to je odluka opet predsjednika stranke gospodina Vučića, koji je time pokazao koliko u stvari veruje u to da ove reforme koje je Srpska napredna stranka i vlada Republike sprovodila, da će zaista, da će narod shvatiti da su te reforme nešto što nas vodi u bolju budućnost Srbije i da će na izborima apsolutno podržati Srpsku naprednu stranku. I on nije želeo sada u ovom momentu da održi stranačku skupštinu, već je odložio za 21. kako bi dao neko vreme u kojem bi se preispitalo šta je ono što članovi Srpske napredne stranke, šta je ono što će članovi Srpske napredne stranke uraditi u samoj izbornoj kampanji, a ne samo to, dakle, to će i omogućiti da zaista, da se zaista u ovim, znate, u izborima uvek isplivavaju raznorazne stvari. Kada govorim isplivavaju, mislim, pokazat će se zaista onaj ko je zaista uz Aleksandra Vučića i uz njegovu politiku. Znači, Vučić je spominjao neke mangupe u sopstvenim redovima, ako se ne varam. Tako je. Dakle, rekao je da... Ima li toga? Apsolutno sigurno da ima. Ako on kaže, ja sam siguran da ima, znači, apsolutno, jer on najbolje poznaje politiku stranke i mi svi verujemo zaista u njega i u njegovu politiku. I prosto mislim da upravo ti mangupi sada u ovom nekom izbornom procesu će biti ti koji će otpasti do sledeće skupštine, odnosno na sledećoj skupštini će se zaista pokazati ko je zaista uz Aleksandra Vučića. I na toj izbornoj skupštini, kao što je trebalo da bude tajno glasanje sada, što zaista pokazuje opet da zaista Aleksandar Vučić želi da očisti svoje redove od tih mangupa, kako ih je nazvao, tada će, siguran sam, biti očišćeni redovi naše stranke i naša stranka će postati bolja i jača. U svakom slučaju, krajem aprila, eventualno početkom maja, očekuju nas vanredni parlamentarni izbori. To je vest negde i najvažnija za sve naše gledaoce, naše sugrađane. Sa čime izlazite pred građane kao Srpska napredna stranka? Koji su to rezultati vlade Republike Srbije? Da se koncentrišemo recimo na godinu koja je iza nas, 2015. Sa čime možete da se pohvalite, šta smatrate najznačajnijim rezultatima? Ja bih rezultate vlade Republike Srbije, koji su bili izuzetno značajni u prošloj godini, podijelio možda na dva segmenta. To je segment spoljne politike i segment reformi koji je svakako najbitniji. Mislite na ekonomske reforme? Jeste, pre svega na ekonomske reforme. Ono što su najznačajnije spoljno-političke pobede u prošloj godini, ono što pokazuje da je vlada Republike Srbije zaista sprovodila jednu ozbiljnu spoljnu politiku, je činjenica da generalna konferencija UNESCO nije prihvatila članstvo Kosova UNESCO. Kao što znamo, je bio tesan do zadnjeg momenta. Jeste, faktički tri glasa su falila za članstvo. Čak, faktički od 142 prisutnih za prijem je glasalo čak 92 zemlje. Protiv je bilo 50, a uzdržanih je bilo 22. Faktički neka tri glasa su odlučivala. Ajde da se malo zadržimo na tome. Na koji način je srpska diplomatija uspjela da postigne taj veliki uspeh? Videli smo da je glasanje bilo dosta čudno, da je bilo dosta pozitivnih iznenađenja, da neke velike i važne države koje su, nažalost, nakon 2008. godine priznale nezavisnost takozvane Republike Kosova, da su se ipak barem uzdržale od glasanja. Mislim na veoma važne države poput Japana, Južne Koreje, poput Egipta, koji je centar arapskog sveta. Kako je to naša diplomatija uspela? I da li vidite značaj one velike javne kampanje No Kosovo UNESCO, u kojoj je učestvalo desetine hiljada građana putem Twittera, Facebooka? Mislim da je zaista ta, pre svega, naravno, veliki broj spoljnopolitičkih sustava i spoljnopolitičkih dešavanja koje smo imali u prošloj godini, sastanci sa državnicima najmoćnijih zemalja sveta, i svakako veliki broj bilateralnih susreta našeg premijera i našeg ministra spoljnih poslova sa mnogima od tih ljudi koji su konkretno odlučivali u toj skupštini je doprineo to, naravno i kampanja koju ste spomenuli. A moram da vam kažem da je ovo jedna velika spoljnopolitička pobjeda za nas, zato što smo imali situaciju da smo slušali da su bukvalno po hodnicima sačekivani određeni predstavnici određenih zemalja. Bežet Pacoli je išao sa punim džepom novca. Eto, recimo, tako je. Dakle, vršenje... Vi to možda ne možete da kažete, ja mogu slobodno. Jeste. Vršenje ozbiljan pritisak na pojedine ljude da glasaju drugačije od onoga što su glasali. Nažalost, i ove godine nam predstoji ta ista borba i mislim da će to biti opet i ove godine jako teško. Međutim, mislim da smo na dobrom putu da pobedimo i ove godine i siguran sam da bez obzira na to što će biti izbori, to neće, kao što je i predsednik vlade rekao, on će vredno da radi. Dakle, najmanje ćete ga vidjeti u kampanji.
pre svega ovi izbori, kao što je i on rekao, potrudit će se da reforme zbog ovih izbora nestanu ni u jednom momentu. I to sam siguran da će on, siguran sam da će on, da će on da se vratimo uspjeh. Na uspehe na polju spoljne politike. Dakle, spomenuli ste pobedu u Parizu prilikom glasanja o prijemu takozvanog Kosova u UNESCO. Imali još uspeha na tom planu? Možemo li govoriti o nekoj izgradnji strateškog partnerstva sa Berlinom, znajući da najbrži put do Brisela vodi preko Berlina, partnerstvo sa kancelarkom Merkel, 6-7 susreta premijera Vučića tokom prošle godine? Jeste. Ono što bi ja spomenuo također, pa ću se vratiti na ovo što ste spomenuli, Nemačku konkretno, je faktički činjenica, još jedna naša velika spoljnopolitička pobeda, ako se tu uopšte može govoriti o pobedi, pošto to nije, govorimo o rezoluciji oko Srebrenice, koja je konkretno britanska rezolucija o Srebrenici nije usvojena, zahvaljujući tome što je Rusija uložila veto na tu... Što se inače veoma retko dešava, uglavnom je samo pretnja vetom dovoljna da se nešto povuče. I tu pokazuje da naša politika mosta između istoka i zapada, spoljna politika koja faktički mi sada predstavljamo na neki način, jedan most između istoka i zapada, zaista dobro funkcioniše, da su spoljnopolitički odnosi sa Rusijom nikada bolji i da je upravo to jedan od rezultata zašto je ovakva, zašto je uopšte uložen veto od strane Rusije na ovakvu odluku. I, znate šta, ovde se ne može, zašto sam rekao, se ne može govoriti o pobedi. Srebrenica je zaista jedna izuzetno teška tema i prosto tu se ne može govoriti o nikakvoj pobedi, niti o nikakvom zadovoljstvu, nismo tu mi pobedili. Ali prosto, mislim, govorim samo u domenu spoljne politike, kada govorim u domenu spoljne politike, to jeste jedna spoljna politička pobeda, jer smo uspeli da... Možda li smo pobedili ili smo sprečili veliki poraz? Tako je, upravo tako. I ono što takođe bi ja izdvojio, što mislim da je vrlo značajno, je poseta premijera Kini, gde je dogovoren niz ozbiljnih investicionih projekata i ono što je bila velika poruka je što je kineski premijer Li Keqiang stavio pored sebe, bukvalno premijera Aleksandra Vučića da sedi pored njega, vozi pored svih državnika u brzom vozu. Premijer i predsjednici 16 država. Tako je, što je zaista jedna ozbiljna poruka da je Srbija zaista postala jedan ozbiljan, kredibilan partner i mesto za ulaganje Kini konkretno, a ne samo Kini, nego uopšte u spoljnopolitičkom... Govorimo o prugama, autoputevima, mostovima. Jeste, govorimo sad konkretno o pruzi Beograd-Budimpešta, gde je faktički položen kamen temeljac pre nekog vremena, što je svakako jedan izuzetno značajan projekat za, mogu slobodno kažem, za ceo region, apsolutno, i gde će kineske kompanije uložiti, zaista izgraditi tu prugu, gde će biti uložen zaista, zaista veliki novac. I dogovoreno je, naravno, još tu niz investicionih projekata, potencijalnih investicionih projekata, i potpisani određeni memorandumi, gde čak postoji mogućnost da velika kineska čeličana, koja je treći proizvođač, ja mislim, sad nemojte, ali mislim da je treći proizvođač čelika u svetu, preuzme upravljanje možda Smederevom jeste, i to je bilo izuzetno značajno. Ti pregovori, koliko ja znam, su u toku, pa ćemo vidjeti da li će se to realizovati, ali u svakom slučaju jedno interesovanje ovakve jedne ozbiljne kompanije pokazuje zaista da su odnosi sa Kinom na najviše mogućem nivou. Takođe, ono što bi istakao je ministarski sastanak OEBS-a koji je održan, zaista gde je bio zaista veliki broj, 43 ministra iz različitih zemalja, gde smo imali jednu Federiku Mogherini u visoku predstavnicu Evropske unije u Beogradu, gde smo imali gospodina Sergija Lavrova iz Ruske federacije, ministra spoljnih poslova Ruske federacije, gde smo imali državnog sekretara američkog Johna Kerrya. Dakle, zaista ozbiljne političke ličnosti, gde taj sastanak ministarskog saveta ocenjen najviše moguće na ovu smislu organizacije, gde je Srbija pokazala da je zaista zemlja koja može da organizuje ozbiljne događaje, i to svakako pokazuje našu sposobnost. I ne samo to, naravno, pohvaljeno je naše predsedavanje OEBS-om, što svakako pokazuje, opet da kažem, da je zaista spoljna politika vođena na najvišem mogućem nivou. Ono što mislim da je kruna spoljne politike ove godine je upravo ono što ste vi spomenuli, dakle, otvaranje poglavlja 32 i 35, i tu bi upravo istakao ulogu Nemačke i uopšte je naš spoljno-politički odnos koji je na najvišem mogućem nivou sa Nemačkom, jer je upravo Bundestag taj koji je podržao otvaranje poglavlja, i to pokazuje naše dobre odnose sa
Republiku Nemačku. Uspesi vlade Republike Srbije na polju spoljne politike su evidentni, očigledni. Vidi se da čak ni parlamentarna opozicija ne može da nađe neku ozbiljnu zamerku u politici vlade, dakle u tom segmentu. Međutim, vi ste rekli da ćete osim spoljne politike dati neki komentari na ekonomske reforme koje su sprovedene, pa bih želio da vas pitam. Apsolutno, dakle, ono što bi ja volio da kažem, najznačajnije neke ekonomske reforme se upravo ogledaju kroz budžet. Ono što mogu da vam kažem je da smo prvi put u zadnjih, evo ja ću reći 12, neki kažu čak i 30 godina, po prvi put imali budžet koji, dakle, nije bilo rebalansa budžeta. To je, zašto je to izuzetno značajna činjenica? Zato što to znači da je Vlada Republike Srbije zaista ozbiljno planirala svoje prihode i rashode u budžetu. Ono što je takođe izuzetno značajno je reći da je ukupan budžetski deficit planiran u iznosu nekih 120 milijardi dinara, a da smo krajem 2014. godine, kad smo planirali budžet za 2015. godinu, je bio predviđen, čak i Fiskalni savet je rekao da je dobro, i MMF je rekao da je dobro, tako je odobrio, da je dobro ukoliko nam budžetski deficit bude 190 milijardi. Znači, mi ga imamo sada na nivou 120 milijardi, dakle 70 milijardi dinara je manji budžetski deficit u odnosu na planiran. To je zaista... 600 miliona evra. Tako, to je jedan izuzetno, izuzetno veliki uspeh i upravo tu se i nalaze one pare koje imamo sada konkretno, ako ste čuli da smo osnovali kancelariju kojom upravlja Marko Blagojević, kojom ćemo faktički obnoviti škole u potpunosti i domove zdravlja. Upravo to je otprilike taj neki novac koji je i predviđen za tako nešto i to je zaista sjajna. To je bukvalno ušteda u budžetu. Apsolutno. Toliko su manji rashodi. Apsolutno, to je zaista jedna ozbiljna ušteda koja će omogućiti da finansiramo takve stvari koje su zaista neophodne. Srbija su nam videli smo u kakvom su nam, nažalost, stanju škole određene i određeni domovi zdravlja. Ostvaren je i rast bruto društvenog proizvoda, uprkos negativnim prognozama. Jeste, planirano je da bude čak i minus 0,5, međutim mi smo otišli na rast preko 0,5, čak do 0,8, a da ne govorim o tome da se čak planira rast od 2% bruto društvenog proizvoda, sasvim realan i normalan. Govorite u 2016. godini. Tako je i to je ono što je faktički, i ovaj privredni rast je prognozirao MMF, dakle to nije nešto što smo mi izmislili. Dakle, i MMF sam bio iznenađen nekim zaista ovako dobrim finansijskim rezultatima i apsolutno je podržao ovakve reforme. Ono što je takođe značajno reći da je inflacija 1,4%, dok smo recimo imali situaciju da je 2011. inflacija bila čak 12%. Dakle, i tu je zaista ostvaren jedan, znamo koliko inflacija utiče na sve segmente privrede. Životni standard građana, pre svega. I to je ono što je izuzetno značajno. I ono što bi ja istakao zaista kao izuzetno značajno je značajno smanjenje nezaposlenosti. Znači, o kolikom smanjenju mi govorimo? Govorimo o smanjenju sa 25,2 koje je bilo 2009. godine na 16,7 u 2015. godine. I ono što bi istakao... Možemo reći dakle da je negde za trećinu manje nezaposlenih kada govorimo udarno. Tako je, tako. Naravno, mi idemo na to da ovaj rezultat bude jednog dana jednocifren, a ne dvocifren, i vidim da idemo zaista ka dobrom putu. I ono što je zaista bitno istaći po meni je da je istom metodologijom kojom je 2009. utvrđivan broj nezaposlenih i sada istom tom metodologijom utvrđeno da je to 16,7%. Dakle, ne može neko da kaže da smo primenili neku različitu metodologiju. Ono što bi takođe istakao kao vrlo značajno u prošloj godini, to su strane investicije. I to sam želeo da vas pitam, prosto osim posla, ozbiljnog posla koji obavljate u Narodnoj skupštini Republike Srbije, vi se konkretno bavite pitanjem stranih investicija, menadžer ste u projektu dovođenja dva velika američka investitora, ako se ne varam, pa možete li nam reći nešto generalno o procesu privlačenja stranih investicija, ali i konkretno o projektima na kojima ste angažovani? Jeste. Dakle, ja sam član radne grupe koja je osnovan gradonačelnik Novog Sada, koja je upravo osnovana u cilju realizacije projekata kompanije Lir i kompanije Delfi. Što se tiče same kompanije Lir i kompanije Delfi, to su, mogu da vam kažem slobodno, jedne zaista velike kompanije, giganti, koje su u prošloj godini jedna i druga imale obrt od preko 15 milijardi dolara. Dakle, i više nego što je prihod Republike Srbije. Zaista ogroman. Znači, to su ogromni svetski giganti koji imaju preko 130.000 zaposlenih širom sveta.
U preko 30 zemalja imaju fabrike, recimo Lir ima preko 130 fabrika u preko 30, mislim 34 zemlje, sad nemojte me držati za reč, ali zaista, zaista ozbiljni giganti koji proizvode delove za automobile za svetske kompanije kao što su Volkswagen, General Motors i tako dalje. Dakle, zaista, zaista ozbiljni svetski giganti i njihov dolazak u Novi Sad ima značaj ne samo za grad Novi Sad, nego uopšte za Republiku Srbiju, jer će ste tu zaposliti i planiraju zapošljavanje u sledeće tri godine preko 5000 ljudi. Dakle, prvo 5000 porodica koje tako će moći obezbediti svoju egzistenciju, plus prateće delatnosti koje su povezane. Apsolutno. I dakle, neko je, znate, imao primetbu, pa to će biti, znate, manuelni rad, bit će male plate, međutim, ne možemo mi to tako gledati. Znate, tu je veliki benefit za zajednicu. Nije sve u platama. Znate, bolje je, s druge strane, moramo sagledati to da je bolje u jednoj porodici da imate i platu 25 ili 27 hiljada nego da nemate nikakvu platu. Pazite, ajde da krenemo od toga. A da ne govorimo o tome koliko će benefit imati društvena zajednica kroz to što će neko plaćati markice za prevoz, znači imaće benefita određena javna preuzeća, što opet ima direktan uticaj na budžet, jer ta javna preuzeća uplaćaju u budžet grada Novog Sada. Da ne govorimo o tome koliko će posrednjih tu troškova konkretno biti, iz kojih će se opet pare slivati u budžet i gde ćemo opet na neki način pospešiti budžet i taj budžet iskoristiti za neke nove... I nema bolje reklame za Srbiju kao investicionu destinaciju od dolaska tako renomiranih investitora. Apsolutno. I na taj način, znate šta, imat ćemo u Novom Sadu dve velike investicije. Imat ćemo u Novom Sadu veliku rusku investiciju u naftnu industriju Srbije i imat ćemo veliku američku investiciju, što je svakako izuzetno značajno, jer dolazak američkog investitora označava da je u Srbiji nastupio period investicione stabilnosti. Dakle, da je sada Srbija poželjna destinacija za investiranje, jer ovakvi investitori vam ne dolaze na nesigurne destinacije. Dakle, tamo gde postoji politička nestabilnost i nesigurnost, ovakav investitor koji zapošljava toliko ljudi, koji zaista ogromne penale plaća ukoliko ne isporuči i ne uradi određene isporuke delova, konkretno za te kompanije na vreme, on ne sme sebi dozvoliti da dođe u politički... sedištima za automobile, o kablovima za autoindustriju. Tako je. Takve kompanije sebi ne mogu da dozvole apsolutno taj rizik da ulaze u nestabilnu sredinu. Dakle, ovo pokazuje da je Srbija postala jedna stabilna zemlja koja se razvija i koja ima budućnost. Rekli ste da održavanje vanrednih izbora neće ni na koji način uticati na rad i na efikasnost rada vlade Srbije. To znači da će vlada nastaviti da radi punim kapacitetom, jer vaša stranka, pretpostavljamo, očekuje da će ostvariti dobre rezultate, da će dobiti novi mandat i poverenje građana da nastavi u tom maniru. Sada vas pitam, dakle, kakav nivo stranih investicija očekujete s tim u vidu tokom 2016. godine? Možemo li govoriti o 1,5 do 2 milijarde evra stranih investicija? Apsolutno. Pa gledajte, ako imamo svake godine, znači od 2014. sa 2015. imamo tendenciju rasta stranih investicija. Ove godine imamo, odnosno prošle godine, negde oko milijardu i po evra imamo ukupno stranih investicija. Brojne fabrike su otvorene, nekoliko hiljada, više hiljada ljudi je zaposleno širom Srbije. Mislim da je negde oko 7000 ljudi sve ukupno, sada da ne bi licitirao sa brojevima, ali više hiljada ljudi svakako je zaposleno širom Srbije. I ono što bi istakao kao izuzetan uspeh je da smo uspeli da otvorimo fabriku u poplavama razrušenom Krupnju, recimo, gde je Džinsi fabrika, turska fabrika tekstila, gde je zaposleno 120 ljudi. Pokrenuta je srpska železara, znate, mislim, ljudi koji upravljaju sada železarom upravljaju na dobar način. Dakle, zaista u svim segmentima privrede i investicija smo napredovali i očekujemo naravno da se nastavi takav trend. Opet vam ponavljam, predsednik stranke je eksplicitno rekao da on neće dozvoliti da ovi izbori ugroze reforme, niti investicije. On će raditi svaki dan, neće ga biti toliko u kampanji, otvoreno je rekao, jer mislim da njemu ni ne treba kampanja, odnosno ne treba mu da se posebno pojavljaju u kampanji. Sve ono što je uradio on u 2014. i 2015. godini, što je vlada Republike Srbije uradila, to je njegova lična karta. To je ono što građani treba da uzmu u obzir, sve ovo o čemu smo pričali, dakle da zaista Srbija napreduje, rapidno napreduje i da je neophodno nam još 4 godine kako bi se to rapidno napredovalo, nastavilo i kako bismo utabali onaj put koji sam govorio, put ka Evropskoj
ka Evropskoj uniji. Svi se negde nadamo da ćemo do 2020. godine biti bukvalno pred vratima Evropske unije, kada će ipak neki drugi odlučivati kada ćemo i na koji način kroz njih proći. Gospodine Mićin, bavite se investicijama, bavite se budžetom, financijama, ekonomijom u nekom širom smislu i ovdje ste nam malo pre predstavili u najkraćim crtama najvažnije podatke o budžetu i radu Republičke vlade. Ono što želim da vas pitam jeste kako biste analizirali rad pokrajinske vlade u prethodnom periodu? Pretpostavljam da ste analizirali pokrajinski budžet. Jesam. Da, ja sam čak i poslaničko pitanje postavljao u vezi pokrajinskog budžeta i upravo tu hoću, evo, pripremio sam, ja volim kod sebe da imam dokumentaciju u vezi svega, pa sam pripremio jednu analizu pokrajinskog budžeta. Znate šta, budžet je uvek jedan odraz toga kako vladate. U konkretnom slučaju, da li republikom, da li autonomnom pokrajinom. Sve se vidi u brojkama. Sve se vidi, apsolutno, u budžetu i kako ste planirali i kako ste se obhodili prema javnim sredstvima koji direktno utiču na živote svih građana. Ono što bi ja, recimo, istakao kao interesantno u budžetu autonome pokrajine Vojvodine je upravo činjenica koja se odnosi, recimo, na planiranje zarada. Mi smo više puta mogli da čujemo... Zarada zaposlenih, ukupnih zarada zaposlenih u autonomnom pokrajinu u administraciji, u javnom sektoru. Govorimo o administracija pokrajinska i javna preduzeća pokrajinska. Tako je, govorimo ukupno, znači koliko su planirana sredstva za zarade. Zašto je to interesantno? Zato što smo više puta imali kritike od opozicije kako ova vlada zapošljava ljude i tako dalje i tako bliže. E sad, suština priče je što ono hoću vam kažem, da vidite zaista ko je taj u stvari ko zapošljava ljude. I situacija je ovakva. Dakle, 2006. godine smo imali situaciju da je u budžetu, ovde konkretno ono što je jako bitno, hoću da vam kažem, ja da znam o čemu govorim, dakle, ja sam uzeo završne račune budžeta. Govorim o onome što je potrošeno. Ne o onome što je planirano, nego o onome što je potrošeno. Dakle, 2006. godine je potrošeno za, to je ono što sam mogao da nađem na sajtu vlade autonomne pokrajine Vojvodine, ono što je potrošeno za plate i dodatke zaposlenih je 1.320.000.000 dinara. Već 2007. godine isti taj iznos je 1.551.000.000 dinara. 200 miliona više. 200 miliona din više, tako je. 2009. taj iznos je već 2.128.000.000 dinara. Ono što je interesantno... Dakle, duplo više novca. Tako je, ali ono što je interesantno, neću čitati sad svaku godinu, ali 2012. godine imate situaciju da je za plate potrošeno 2.326.000.000 dinara. Što je u odnosu na 2006. godinu povećanje u čak 1.006.000.000 dinara. Dakle, eto ko nama govori o zapošljavanju. Dakle, neko je zaposlio za 1.006.000.000 dinara više ljudi. U administraciji. U administraciji, odnosno u javnom sektoru. Bože zdravlje da je to u privredi. Tako je, od 2006. godine. E sad, ono što je takođe interesantno, što bih vam skrenuo pažnju, je da već u 2015. godini taj budžet je recimo 2.083.000.000 dinara. Pa je u 2013. bio 2.199.000.000. I sad znate što, to je smanjenje. Znači, neko bi pomislio sada, eto, neko se dozvao pamet, pa da, neko je pristupio politici štednje koju sprovodi vlada Republike Srbije, međutim, nažalost, to nije slučaj. Ono što je doprinulo smanjenju broja zaposlenih u javnom sektoru u administraciji autonomne pokrajine Vojvodine je konkretno odluka vlade Republike Srbije, odnosno zakon o zabrani zapošljavanja koji je donesen krajem decembra 2013. I tačno od tog momenta se smanjuje iznos. Zakonom su ograničeni. Tako je, smanjuje se iznos za zarade i evo, kao što mislite, taj trend se nastavlja. U 2016. je planirano 2.073.000.000, dakle još smanjenje za 10 miliona dinara u odnosu na budžet iz 2015. Ono što bi takođe izdvojio i što pokazuje odnos pokrajinskih vlasti prema novcu građana Vojvodine, pa i građana Srbije, je činjenica, recimo, da je za dotacije nevladinim organizacijama, koje znamo da su sve samo netransparentne, slobodno mogu tako da kažem, i pitanje je kakvim zaista nevladinim organizacijama se takav novac na kraju dođe, i to se i pokazalo. I za kakve projekte i šta su konkretni efekti svega toga. Tako je, tako je. U ovoj godini se planira izdvojiti 473.798.000. Evo, ja ću pokušati kameri da pogledam, dakle, ovo je direktno iz budžeta izvađeno, da ne bude da pričam sad nešto na pamet.
Međutim, ono što je poznato, dakle, još jedno... 4 miliona evra. Tako je, 4 miliona evra za donacije nevladinim organizacijama. Svi znamo za šta služe takve donacije, za šta su im do sada služile, videli smo. Dosta, svi znamo da ne znamo. Da, mislim, ali strašno je, verujte mi, jer prosto imate situaciju da je jednostavno, da su davane ne samo konkretno nevladinim organizacijama, hoću vam kažem, nego konkretno kako su koristili novac iz drugih fondova gde imamo da su konkursima davanje pare pravnim licima koje su bile u stečaju likvidaciji. Onda možete da mislite kako tek ovaj nevladin sektor gde realno... Nema nikakve kontrole. Tako je, nema nikakve kontrole, razumete? Zato kažem, zato sam rekao ovo što sam rekao. 4 miliona evra za NGO. 4 miliona. E sad, ono što je strašno, ono što je meni strašno je da je recimo za aktivnu politiku zapošljavanja, opet ću pokazati, kažem, to je zaista podatak iz budžeta, se planira izdvojiti 218 miliona. Aktivna politika zapošljavanja, to je politika zapošljavanja koja podrazumeva stimulaciju zapošljavanja u privatnom sektoru. Dakle, pomoć privatnicima da oni zaposle ljude, za to je planirano 218 miliona dinara, a ovamo je planirano 470 miliona dinara. Dakle, eto toliko o tome kako se planiraju sredstva u budžetu autonomne pokrajine i kako se vodi računa o interesima građana. Ono što je meni takođe interesantno, ja analizirajući budžet što sam video, mislim, ja bi to svakako izdvojio, su troškovi putovanja, koji, nažalost, su u sledećoj godini planirani u sledećoj godini planirani, ako se ne varam, u iznosu od nekih 101 milion dinara. Dakle, odluci da se ukidaju dnevnice za putovanje u inostranstvo ili ozbiljno ograničavaju, ovde se izdvaja ogromno novac. Ja zaista ne znam da čega će... Milion evra, ako tako, ja zaista ne znam da čega će potrošiti milion evra, ali eto, kao što vidite, konkretno planirano se potroši 101 milion dinara. E sad, ono što je strašno i što vam pokazuje u stvari kako se u stvari kod njih planira budžet, vrlo, vrlo neracionalno i ne planira se dobro. Dakle, ono što je strašno, ja bih pokazao koliko su planirana sredstva budžetske rezerve u sledećoj godini. To je 106 miliona dinara. Dakle, vi ste planirali 100 miliona dinara za putovanja, a planirali ste samo 106 miliona dinara za budžetsku rezervu. Svi znamo za šta se budžetska rezerva koristi i kad se budžetska rezerva, u kojim slučajima hitnim se koristi budžetska rezerva. Dakle, vi ste faktički skoro planirali isto za službena putovanja koliko za budžetsku rezervu i time se u stvari vidi koliko u stvari vodite računa o tome šta su zaista potrebe građana i koliko zaista vodite računa o tome da ukoliko dođe do neke vanredne situacije, nekog problema u kojem vas je moralo povući iz budžetske rezerve, u stvari ne biste imali novca da povučete, odnosno oni ne bi imali novca da povuku, jer su predvideli 100 miliona dinara sa druge strane i bi morali da rade rebalans budžeta kao što ga i svake godine rade. Možete li nam nešto reći o načinu usmeravanja sredstava iz pokrajinskog budžeta prema lokalnim samoupravama? Mislim da ste imali određene primerke na to. Jeste, i to sam analizirao i to je zaista izuzetno, izuzetno interesantno, zato što imamo jedan flagrantan primer o tome kako se raspodeljuju sredstva u pokrajini u smislu toga da se sredstva iz budžeta pokrajinskog koje iznose zaista... Znate šta, pokrajinski budžet je planiran sada, mislim, oko 55 milijuna, oko 450 miliona evra, što je zaista veliki iznos. Od toga preko 100 miliona evra konkretno za ovakve kapitalne investicije. I ono što je interesantno, u prošloj godini, kako su raspodeljivane taj sredstvo. Govorimo o kapitalnim investicijama koje bi trebalo da predstavljaju izgradnju mostova, puteva, pruga. Jest. Ono što ja hoću da vam kažem, evo konkretno imate situaciju, ja opet kažem, govorim o konkretnim stvarima, dakle ovo je odluka o dodeli sredstava po javnom konkursu za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti saobraćajne infrastrukture. Dakle, ovo je konkretno sa sajta... Opštine konkurišu pred pokrajinom, traže sredstva za saobraćaj. Opštine konkurišu, međutim, šta je interesantno? Interesantno je da od 150 miliona dinara i od 8 opština koje ja imam na ovom spisku, čak u šest su trenutno na vlasti, jedna vlasti je Demokratska stranka. Jesu li to jedinih šest u pokrajini? Pa izgleda, zaista izgleda da je tako, to mi je zaista strašan podatak. A strašan mi je podatak zato što... Kriterijum je isključivo politički. Da, i evo ja ću vam pročitati, to su Bački Petrovac. Bela crkva koja je sada promenjena vlast u Beloj crkvi, ali znamo ko je bio na vlasti u Beloj crkvi. Opština Inđija, opština Mali Iđoš, opština Novi Kneževac, opština Senta, opština Nova Crnja. Znači da Sombor nema šanse da prođe zbog toga što Demokratska stranka nije u poziciji vlasti. Nažalost ne. I evo ja ću vam pokazati, bar u ovim konkursima u kojima sam ja video, nažalost isto tako imamo odluku
o konkursu isto za finansiranje iz oblasti razvoja sporta, gde isto imamo situaciju da opet opštine gde imamo... Koliko sredstva su u pitanju? Evo, ovde imamo konkretno iznos od 196 miliona dinara. Nije malo. Od čega je u opštine gde je na vlasti Demokratska stranka, kao što su opštine Nova Crnja i opština Bački Petrovac, otišlo, sad ću vam ovako reći, 105 miliona dinara u opštinu Bački Petrovac. Preko polovina svih sredstava je otišla u jednu opštinu. Tako je. I ne samo to, izvinjam se, i oko 7 miliona dinara, jedna u Belu Crku, 4 miliona 280 hiljada, i u opštinu Nova Crnja 2 miliona i 492 miliona dinara, 2 miliona i 492 hiljada dinara, izvinjam se. Dakle, skoro, znači tu imamo, skoro imamo, znači, nekih preko 6,5 miliona, imamo 105, znači imamo preko 110 miliona dinara je otišlo, više od polovine, što vi kažete, ovog iznosa je otišlo u opštine koje su opet pod vlašću Demokratske stranke. I takvih primjera imamo još dosta. Evo, ja bih još jedan naveo, izvinjam se, ako mi dozvolite. Dakle, mislim da ih treba što više navesti, jer evo situaciju flagrantno isto koju imamo. Dakle, ovde imamo nekih 130 miliona dinara, opet saobraćajna infrastruktura, i opet imamo opštinu Inđija. Kao da, recimo, ne postoje druge opštine u koje bi se mogle uložiti konkretno, evo, u gradu u kom smo, u Sombor. Sombor, Apatin, bilo koje. A kao da te opštine apsolutno ne postoje, kao da te opštine su male, beznačajne, nebitne. Dakle, da me ne razumete pogrešno, ja nemam ništa protiv što su ove opštine dobile sredstva, ali... Govorimo o kriterijumima. Tako je, govorimo o kriterijumima, ne samo o kriterijumima, govorimo o načinu raspodela. Govorimo o tome da će Srpska napredna stranka, kada preuzme upravljanje Vojvodinom, upravo o tome voditi o ravnomernom razvoju opština Vojvodine. Ta sredstva mogu da se raspodele na taj način da svi se ravnomerno razvijaju. Grad Novi Sad, jedino od prethodnih, od prošle godine, od preko 100 miliona dinara, 100 miliona evra, izvinjam se, koje su bila za ove investicije, je dobila nekih 44 miliona dinara, i to konkretno u Kovilju. Kao da grad Novi Sad ne postoji, samo zato što je tamo na vlasti Srpska napredna stranka. Što je zaista, mislim, jedna velika sramota. Gospodine Mićine, bližimo se polako kraju emisije, imamo još dovoljno vremena da obradimo nekoliko važnih tema, a koliko se dovoljno dobro pratim rad Republičkog parlamenta, mislim da ste vi bili jedan od poslanika koji su najviše insistirali na rasvetljavanju takozvane afere Heterlend. Možete li da upoznate naše gledalce sa time? Jeste. Dakle, ja sam konkretno postavio poslaničko pitanje ministru unutrašnjih poslova i dobio sam odgovor od njega. Ja ću vas zamoliti samo da mi date par minuta, jer evo ga. Dakle, dobio sam direktno odgovor od ministra unutrašnjih poslova, ovo je, dakle, odgovor ministra unutrašnjih poslova gospodina Nebojše Stefanovića. O čemu se konkretno radi, dakle, ta afera, koji je novac u pitanju i na koji način je došlo do zloupotrebe? Dakle, novac koji je u pitanju, nažalost, ogroman novac u pitanju, to je preko oko 1.700.000 evra. Dakle, taj novac je iz Fonda za kapitalno ulaganje trebao biti namenjen za rekonstrukciju starog dvorca Heterlend za potrebe izgradnje objekta za smeštaj dece ometene u razvoju. Međutim, nažalost, oko 700.000 evra je prebačeno izvođaču. Jeste, a ništa nije urađeno. Dakle, 2011. je još faktički taj projekat završen, evo do danas ništa nije urađeno i evo ja ne znam koliko kamera može da snimi. Novac iz javnog izvora je prebačen, potrošen, a nijedan ašov nije zakupan. Evo možete da vidite, mislim, više puta se te slike pokazivane, ali kao što vidite, to je obična ruina. I dan danas stoji tabla, konkretno na kojoj piše sve o projektu, a i dan danas je taj dvorac jedna obična ruina. Kako objašnjavaju to u pokrajinskoj administraciji? Da li imaju neki argument zbog čega ništa nije urađeno? Kako to da je potrošen novaca, da nisu započeti radovi? Ja zaista ih nisam čuo konkretno, su iznosili nešto... Stvari je prilično očigledno zbog toga. Zato što je ovo zaista očigledno i ne vidim zaista šta bi povodom ovoga rekli. 700.000 evra je prebačeno, izveđu direktna šteta što nije izgrađen objekat i oko milion evra. Što su deca sa posebnim potrebama ostala bez objekta koje treba da služi njima. Nažalost. I nažalost, ovo nije jedini primer zloupotrebe novca iz pokrajinskog budžeta. Ja moram da vam napomerem primere koje smo konkretno imali u Novom Sadu kod izgradnje kapitalnih projekata, kao što je recimo bio, kao što je bio projekat izgradnje Bulevara Evrope, gde je nažalost, gde su također nažalost bile zloupotrebe i gde smo imali situaciju da... Bilo nekih privođenja, hapšenja tim povodom? Jeste, nažalost, jedan od visokih, nažalost ili nesreću, ajde da kažemo, ne znam, ali kako bi to formulisao, ali za nekog, nažalost, za nekog na sreću. Ali, dakle, imamo situaciju da je priveden jedan visoki funkcionar Demokratske stranke. Ako se govorite o Borislavu Novakoviću. Jeste, koji je bio... Nekadašnji gradonačelnik Novog Sada, direktor Ziga, poslanik u Skupštine Vojvodine. Jeste. Dakle,
tu je utvrđeno, policija sumnja da je došlo do ozbiljne zloupotrebe u smislu toga da je jednoj firmi prebačeno oko 600 miliona dinara avansnih sredstava za izgradnje bulevara. Dobili su novac unapred da bi izgradili deonicu bulevara. Tako je, od čega je opravdano oko preko 130 miliona, između 130 i 140 miliona dinara. Kad kažem opravdano, govorim o tome da je izvođač ispostavio određene privremene situacije koje potvrđuju da je izveo određene radove i one su mu potvrđene. Međutim, preostali novac do tih 600 miliona dinara je, nažalost, nestao sa njegovog računa. I ne samo to, utvrđeno je... Direktno je grad u ovom slučaju oštećen za 470 miliona dinara. I ne samo to, imamo situaciju... To je ogroman novac u pitanju. Tako je. I ne samo to, nažalost... Po tadašnjem kursu je više od 4 miliona evra. Jest, tako je pravo. Ono što je takođe bitno reći je da je takođe utvrđeno da je u postupku javne nabavke, dakle vodi se krivični postupak, da je u postupku javne nabavke postupljeno suprotno zakonu o javnim nabavkama i da je dodeljeno tom izvođaču kojem je upravo i prebačen avans nezakonito, dakle suprotno zakonu je dodeljen ugovor, i da takođe to je i jedan od predmeta krivičnog postupka. I ono što je svakako interesantno reći je da je i revizor utvrdio, kad govorimo o državnom, odnosno, izvinjavam se, budžetska inspekcija je utvrdila da postoje i određene zloupotrebe koje će sigurno takođe biti predmet postupaka pri izgradnji Subotičkog i Somborskog bulevara, gde su takođe utvrđene određene nepravilnosti i gde postoji izveštaj inspekcije koji direktno govori o kršenju zakona i određenim nepravilnostima koje su desile i na izgradnji tih kapitalnih projekata. Gospodine Mićin, kada navodite ove konkretne primjere na koji način se sve kralo i otimalo iz javnih sredstava prethodnih godina, moram da kažem i da prosto istaknem jednu opasku da je pravo čudo što još uvijek nismo potpuno bankrotirali. E sad, vi kažete da će sve to biti bitno drugačije kada Srpska napredna stranka preuzme odgovornost za vođenje autonomne pokrajine Vojvodine. Do toga će, verujete, doći za nekoliko meseci. Preduslov je naravno to da ostvarite dobar, odnosno dovoljno dobar rezultat na pokrajinskim izborima koji nas čekaju za nekoliko meseci. Želim da vas pitam jednu stvar, a to je na koji će način stranke sprovesti samu izbornu kampanju, govorim u striktno tehničkom smislu, kada vidimo da politički subjekti imaju veoma velikih problema sa ispunjavanjem zakonskih odredaba koje se tiču finansiranja. Vi ste analizirali te izveštaje koje je Agencija za borbu protiv korupcije izdavala u prethodnim godinama. Možete da upoznate naše gledalce sa nekim detaljima iz tih izveštaja? Jeste, to je jedna vrlo interesantna tema. Zašto? Zato što vi pre svega, ako hoćete da vodite državu, morate svoju kuću, kad ja kažem svoju kuću, mislim na svoju stranku, da vodite kako treba i da vodite transparentno, korektno i u skladu sa zakonom. E sad ćemo vidjeti, ja ću vam sada pročitati šta je to što je izneto u izveštaju Saveta, odnosno Agencije za borbu protiv korupcije. Evo, tijelo koje je nadležno da prati provođenje izbornih kampanja. Izvinjavam se samo, a tiče se konkretno Demokratske stranke i kako je ona vodila svoju kuću. I to će sigurno, tako se i odrazilo do 2012. kako su oni vodili državu. Videli smo u štampi prethodnih dana da su ostali dužni, to su mi stotine miliona dinara u pitanju. Tako je. Dakle, dugovi prema bankama, prema poveriocima. Tako je. I ja sam donao ovaj izveštaj i ono što je bitno, ja sam u ovom izveštaju, ćete vidjeti, pročitat ću i šta je napisano za Srpsku naprednu stranku. Vrlo kratko. Dakle, evo da budemo vrlo transparentni, ja volim da budem konkretno ovaj izveštaj o kontroli finansiranja političkih subjekata u 2014. godini. Nezavisno telo. Vidi se jasno, Demokratska stranka. Dakle, da, ono što je bitno, to je nezavisno telo koje apsolutno nema problem s tim ni da kazni članove Srpske napredne stranke i funkcionere Srpske napredne stranke, tako da ne možemo sumnjati u neku pristrasnost ili bilo šta, ili bilo kakav uticaj na to nezavisno telo. Dakle, ovo je nalaz kontrole. Ono što ću ja pročitati, da vas ne bi sa svim sad zamarao, ima zaista dosta zamerki. Revizija od strane ovlašćenog licenciranog revizora kaže sledeće. Demokratska stranka u toku 2014. godine nije redovno izmirivala svoje obaveze prema poveriocu. Demokratska stranka nije dostavila na uvid dokumentacije za isplate iz glavne blagajne u ukupnom iznosu od nekoliko miliona dinara. Demokratska stranka nije usaglasila svoje obaveze po finansijskom leasingu. Utvrđeno je da su političkom subjektu doznačena novčana sredstva iz više javnih izvora, iz više različitih budžeta, ali su utvrđena određena neslaganja u pogledu istinitosti prikazanih podataka.
Demokratska stranka je u 2014. godine primila uplatu od jedne predškolske ustanove iz Niša u iznosu od 76.000 dinara, što je u potpunosti u suprotnosti sa zakonom. Dobro, to je podatak za Monty Pythona. Ali je zaista strašno, zato što je to nešto što je direktno suprotno. Da, predškolska ustanova finansira političku stranu. Suprotno zakonu. Neizmirena, evo, politička stranka na zahtev agencije je dostavila podatke neizmirene obaveze prema medijskim kućama, izdavaocima bilborda i marketinškim agencija u ukupnom iznosu 145 miliona 595 hiljada dinara. To je dug koji postoji iz kampanje 2014. Tako je. Ono što je interesantno reći, da imaju stanje duga po kreditu, koje mislim da su na kraju pokrili, zahvaljujući gospodinu Đilasu, tako je, u iznosu nekih 30... Njegove male uspešne kompanije. Jeste. Tada, u tom momentu sačinjavanja ovog izveštaja, je bio potvrđen dug od Razvojne banke Vojvodine, a to možemo slobodno nazvati Razvojnom bankom Demokratske stranke. Pošto je Razvojna banka Vojvodine u tom momentu pozajmila Demokratskoj jednoj političkoj stranci... Da postiče razvoj privrede, preduzeće... Tako je, ona je pozajmila Demokratskoj stranci i Demokratska stranka je ostala dužna iznosu 39 miliona dinara. I onda se tu dalje spominje ono što je interesantno, je da Agencija za borbu protiv korupcije u ovom izveštaju postavlja pitanje da li je iznos od 11 miliona dinara, 11 miliona i 56 hiljada dinara, predstavljao prilog Razvojne banke Vojvodine Demokratske. Zaista interesantna, moram da kažem, interesantna. Prilično apsurdno. Interesantna konstatacija Agencije za borbu protiv korupcije. I dakle, to pokazuje kada... Ovaj izveštaj pokazuje kako... Neodgovoran odnos prema sredstvima iz javnih i drugih izvora. Kako jedna stranka koja ima jedan ovakav odnos prema sobstvenoj kući, prema sobstvenoj stranci, misli da voli državu? Zaista ne znam. Znači, manje više što oni duguju, znate što oni, ajde da kažemo, nisu bili na vlasti, pa nisu mogli prikupe novac, ali ove stvari gde oni netransparentno i neistinito prikazuju podatke, dobijaju od predškolskih ustanova novac, to je problem. To je zaista veliki problem. Kako ste vi prošli o tome izveštaju? Evo, tu upravo hoću da vam pročitam, da ne bi bilo samo na jednu stranu. Dakle, evo, pokazat ću Srpska napredna stranka, konkretno. Nalaz kontrole, ja ću pročitati. U procesu kontrole godišnjeg finansijskog izveštaja Srpske napredne stranke utvrđeno je da je politička stranka prikazala sve prihode i rashode koje je ostvarila u 2014. godini po osnovu redovnog rada. U nalazu revizora, ovlašćenog licenciranog revizora, nezavisnog, dakle, godišnji finansijski izveštaj, istinito i objektivno, po svim materijalno značajnim pitanjima, pokazuje imovinu i kapital i obaveze političkog subjekta Srpska napredna stranka. Dakle, istinito i objektivno. Ulazite u novu kampanju čistih računa. Druga stvar, evo ja ću, mislim da i to značajno reći, dugovanja. Evo, pokazat ću, politička stranka na osnovu dostavljenih podataka na dan 31.8.2015. godine nema neizmjerenih obaveza prema medijskim kućama, izdavaocima bilborda i marketinškim agencijama. Dakle, mislim da ovo zaista pokazuje ko kako vodi svoju kuću i svoju stranku, tako i vodi državu. Da. Gospodine Mićina, na samom smo kraju emisije. Očekuje nas jedna, nadamo se, kratka i efikasna izborna kampanja, kao što ste vi rekli, koja neće usporiti ni na bilo koji način omesti rad vlade Republike Srbije. Vi očekujete dobar rezultat na pokrajinskom nivou, očekujete da će vam građani Vojvodine dati mandat da preuzmete odgovornost za funkcionisanje naše pokrajine. Kakav konkretno rezultat očekujete? I želim da vas pitam, da li ćete nakon tih izbora hipotetički, dakle, ponuditi partnerstvo nekim drugim političkim strankama, iako to možda ne bude matematička nužnost? Vidimo nakon republičkih izbora 2014. godine da ste pružili ruku saradnje i socijalistima i još nekim drugim političkim strankama, iako na to niste bili obavezani, iako to nije predstavljalo matematičku nužnost u republičkom parlamentu. Tako je. Dakle, ono što slobodno mogu da vam kažem je da, dakle, siguran sam da ćemo na kraju, kada se završi izborna kampanja, siguran sam da ćemo pružiti ruku našim tradicionalnim koalicijonim partnerom. Međutim, naravno, treba sačekati svakako završetak izborne kampanje. Ono što najbolje pokazuje kakav rezultat očekujemo su recimo prethodni izbori koji smo imali, izbore za članove savjeta mesne zajednice, konkretno u mestu Bački Monoštor ovde. Jeste, Bački Monoštor, i upravo zato sam i to hteo da navedem kao primer. To je pre svega nekoliko dana bilo. Jeste, to sam hteo da navedem kao primer gde smo osvojili 9 od 11 članova
saveta mesne zajednice. Zašto je to dobar primjer? Pa zato što znamo da je u Bačkom Monoštoru većinsko stanovništvo pripada nacionalnoj zajednici Hrvata. Dakle, to pokazuje da i nacionalne manjine prihvataju reformsku politiku vlade Republike Srbije i da su svi građani, bez obzira na to koja je njihova nacionalna pripadnost, shvatili da je vlada Republike Srbije na čelu sa Aleksandrom Vučićem i Srpskom naprednom strankom ta koja može da im donese bolju budućnost. Isti takav primer smo imali prošle godine gde smo osvojili veliki broj mesnih zajednica u Subotici, koja takođe znamo koliko je nacionalna šarolitost. To pokazuje zaista da apsolutno i u Vojvodini imamo onu podršku koju treba da imamo. Dakle, videli ste, neka istraživanja pokazuju da je to nekih otprilike oko 51% za sada to neko istraživanje pokazuje. Svakako, ono što je najbitnije da će se Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka rukovoditi pre svega interesima Srbije i građana Srbije, pa onda ćemo se baviti matematikom posle izbora. Naravno, kad sam rekao da ćemo pružiti ruku, pružit ćemo ruku, ali pre svega moramo vidjeti šta je u interesu građana Srbije. Prvo moramo staviti, i do sada smo uvek stavljali interes građana Srbije ispred svega, i tako ćemo i ovaj put uraditi. Matematika je bila za neke druge koji su bili do 2012. godine, za nas su prvo građani Srbije, pa onda matematika. Gospodine Mićin, evo, zaista vam se zahvaljujem na vremenu koje ste izdvojili za naše gledaoce. Želim vam puno uspeh na izborima koji dolazi. Nadam se da ćete biti ponovo naš gost negde kada se te izbori završe. Hvala vam. Poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Rezervisano za. Ukoliko ste prepustili neki deo naše večerašnje emisije, možete nas gledati i u repriznim izdanjima, i to u sredu od 16:30 i u nedelju od 8:30 uveče. Mi se vidimo narednog utorka. Svako dobro i do gledanja.